Čuje od mene promeni red reči u rečenici, javi se da komentariš. Dve godine nisam vidio deca, onih ne vidio uopšte. Šta sam imala ti tira od meseca, neka si vidio da volim Zoli? Koji kurac ti tražio sa mnom? Koji kurac ti tražio sa mnom? Pači Niku. Psihopato. Jel te neko kičnim kuracom terao da budeš sa mnom? Ja s čovekom u izolaciju, Filip Car došao tu. On pada, glumi. Trči tačko, hoćeš vitamine, retro to pravi. Ja sam ti govorila, ostavi me na miru, što me nisi ostavio na miru? Što? Što me nisi ostavio na miru, kad sam ti govorila? Zašto? Zašto? Zašto pitam? Zašto, ej? Zašto? Zašto? Zašto su mi maltretirao od besmislani? Ja sam govorila da je maltretirao da me volite. Zašto? Zašto su mi maltretirao? Zašto? Zašto? Zašto odgovori? Odgovori zašto? Odgovori! Odgovori zašto nisam imala mira od tebe. Odgovori mi zašto. I ja sam tebi govorila pomeri se. Što se nisi pomerila? Zašto nisi? Zašto? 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 Zašto nisi? Odgovori mi zašto nisi. Zašto nisi? Kad mi odgovoriš zašto nisi? Kad mi odgovoriš, ustani da pričaš. Ustani da pričaš, imaš i te kako. Imaš i te kako, ustani da pričaš. Meri su mene, ne zanima me nikak komunikacija. Ustani da pričaš. Ustani da pričaš. Zašto me dve godine nisi ostavljao na miru? Odgovori mi. Znam da te ne interesujem, niti mene. Zašto me nisi ostavljao na miru? Zašto? Ja sam ti govorila pomeri se, ne zanimaš me. Ja sam ti govorila pomeri se. Nemoj da se guraš. Nemoj da me štipaš, pomeri se. Ne štipam te, nego ti ruku. Pusti mi ruku, polomiš mi ruku, pomeri se. Polomiću te, tako se lomi ruka. Pomeri se. Sedi na svoj krevet, tamo i pričaj slobodno. Ajde, ustani da mi odgovaraš. Ne pada mi na pamet da ti odgovaram, pomeri se od mene. Odgovaram mi na svako pitanje. Zaboli me kurac, možda ti odgovaram, pomeri se od mene. Zabole te kurac. Tako je. Pomeri se. Ne, ja tebi šta odgovaram, pomeri se. Što si išao za mnom dve godine ovde, za mnom da se zovem? Miljana, kažem ti, pomeri se od mene. Zašto si išao, ja sam ti govorila, Nenade, pomeri se od mene, druže. Znači sam s tobom da pričam, ne interesuješ. Nisi pričao ništa. Sve što imam pričaju moji advokati s tvojim i to je to. Nisi pričao ništa. Nisi pričao ništa, zašto kad sam ti govorila... Advokati rešavaju sve, nemam ja šta s tobom da pričam. Zašto kad sam ti odgovorila, pomeri se, nisi se pomerio. Da se pomeriš, zbog tebe ti kažem, pomeri se. I dalje te štitim, pomeri se. Od koga me ti štitiš? Od zakona, pomeri se. Veruj mi da je bolje po tebe. Ti me štitiš? Ja te štitim. Ja ne dam nijedna tužba, se pusti, pomeri se. Ja ti kažem pomeri se. Veruj mi da je bolje za tebe da se pomeriš. Veruj mi, pomeri se. Kad ti kažem pomeri se, sedi tamo i uživa, imaš još 10 dana i gotovo, ajde. Dobro, a što me nikad nisi volao? Da te nisam voleo, bilo bi drugačije. Ajde, pomeri se. Ja sam me volao. Pomeri se. Samo je odgovorio. Ti to vrlo dobro znaš. Samo je odgovorio da sam me volao. Naravno da sam te volao. Pomeri se. Ajde, sedi tamo. Volao si me. Tako je. Ajde, zato ne dam da se tužiš, zato neću da ti stavim na muku, hoću da ideš kući i to je to. Ajde, pomeri se tamo. Sedi tamo. Dobro, može nekad ako na život nanese da sedemo da porazgovaramo.
Kad budeš sve rešila sa sobom, kad budeš normalna, tad možemo da razgovaramo. Možemo. Možemo, sedi tamo. Ako budeš ti bio slobodan, ja budem bila slobodna. Nema to veze, mi ne možemo da budemo zajedno više nikad, ali možemo da porazgovaramo kao ljudi, kao neko ko je bio nekad zajedno i to je to. Možemo. Možemo, ali da budemo zajedno, da pričamo o tome, nema potrebe, ni ti ćemo ikad pričati o tome. Ajde. Dobro. Sedi tamo. Ajde. Nemoj to da radiš, sedi tamo, pomeri se. Ja ti kažem, sedi, štitim te maksimalno, nisam dao da te tuže, nisam teo da potpišem ništa. A na vaše tužbe ćemo vrlo rado odgovoriti sve. Pa šta ti hoćeš, Atom? Nemoj da vaše, nemoj mene da spostavuš u isti koš. Ne, tvoja... Ti si uređao moju majku. Nema, ja sam te molila da ne uređaš. Nema problema. Zašto si uređao kad znaš koliko te volela? Sve će da odgovorimo meni. A zašto kad znaš koliko te volela? Zašto si uređao? Zašto? Prvi ste počeli sve. Uopšte nije lepo.